Ovo će da bude najbolji event ikad, samo da popijem vodu. Livada. Polja! Nemaš opet. Sve, nemam pojma da ti redujem event. Diop, pošto ti ne verujem. Ovako, moraš da uzmeš jedan iron za manje od 10 minuta. Okej, 10 da. minut timer. Za 3, 4, pozor, sad! Uzmi to drvo, bolje bi ti bilo da uzmeš to drvo. Treba ti samo najmanje 4 da napraviš bitni tools, a možeš i 3. Pošto se onako lako samo uzimaš iron. Ali na vezi, ti uzimaš još jedan višak. Okej, stavio timer. Da, stavio sam, evo ga ovdje. O ne, ima neku Ne treba. cringe muziku. Nemoj će dobiti copyright. Treba da ispečemo iron. Ne. Već dobija upgrade! Šta bi ti trebalo da znači? Već bre. Ej, iron. Jeee. To je bilo razočarajuće. Pokaži mi u tvojoj ruci iron. Evo. Kako zabavan event. Da, znam. Ovako sada, kad si uzeo taj iron, koliko imaš irona, dečko? Jedan. E pa, sad kad imaš taj jedan iron, moraš napraviti neki najbolji tool. Ali za homie treba 2. Ovako! Sad kad imaš jedan iron, možeš da napraviš šta god hoćeš. Tvoje opcije su dosta, imaš dosta opcija. Imaš toliko mnogo opcija. Napraviš nešto što najviše voliš. I neki najbolji item koji si ikad napravio. Imaš toliko options za limitless, šta da će napraviti, to je pitanje sad. Dakle ti ko? Pa kad sam kopao dole bio cool. Šta će napraviti sa jednim iron ingotom? Pravio je iron nugget. Imaš dva znaka. Ne, nemoj da se približavaš. Jedan je iron shovel i drugi je iron nugget. Ne možeš F5. Koji ćeš odabrati? Čekaj. Ne mogu vidjeti. Evo, ovaj. Gledaj šta sam napravio. To, zgavel. Da, treba si shovel sve ovo vreme da napraviš. Ovako sada, slušaj. Ovo je jako bitan challenge. Imaš elytru, imaš 64 fire rocketa. Ovo nikad nisam radio. Znam, ni ja. Pogodi zašto sam rekao ni ja. Zato što ćemo da se PvP battle sa elytrama u vazduhu. Zašto pada noć? Wow. Jel si ti Dr. Stone, šta? Dobrodošao u Dr. Stone World, gdje je sve Dr. Stone anime koje nisam gledao od februara. Tako da, PvP-amo se ovdje. Možemo početi. Ubićete. Ne veze. Borba u vazduhu. Ovo je bilo... Ovo je čekaj, gdje si? To! Ne! Čekaj! Ne! Dakle, jedino pravilo je da moramo hitovi da se registruju kad si u vazduhu. Nema više far! Koliko imaš hilta? A da nema vodu hita. Poman da se healuje. Ali mogu kad sam u vazduhu. Evo mi je dogo helta potrošio. Moj fireworks. Wow. GG. Wow. Trebalo bi da je pobediš, tako da... Okej, šta je sljedeće? Pa moraš da me ubiješ. Okej. Zašto? Si ti u creative-u, a? Ne. Okej. TP... M-box. Ne! Čekaj! TP... M-box 729. Uradi ovaj najbolji. Uradi ovaj najbolji parkour challenge ikad. Uradi ovaj najbolji parkour challenge. Okej. Spreman? Ne. Spreman? Ne. I ja. Jel ti treba neki hint? Ne.
Ne! Ne! Dao se da će to da uradiš, ali da se da bude brskao. Brz kao oluja. Okej, sad ću uradim teleport na. Okej. Minecraft skepi. Brate, Je ovo moguće, čekaj. pa moguće valjda. Da, uspio sam, evo, uspio sam upravo sad. Okej, stvarno je moguće, gled. A da, ta strana. Okej, cool. Okej, neću više, izbrisao sam. Okej, bolje bi ti bilo da tako bude. Jel to moguće? Uspio je. O ne. Da, uradi to, to je prosto valjda. Uspio si jednu. Pazi da se ne dispawnuje waterbug. Da, evo uspio sam. Okej. Da, i radiš, da, uzmi chest i moraš da staviš bolt ovdje mora da stoji bolt. Ovdje negdje. Da. Da li će on uspjeti? Sad idi da, skoči dole i uđi u onaj bolt. Okej. Yeah! Eto! Ispusti se u onaj cave tamo dole, da ima mnogo creepera i moraš sve da ih ubiješ. I... Pazi, Mladene, pazi! Čekaj, nisam ih još... Okej. Wow! Ajde, ja ću da budem game od survival za lefs. Ne, to nije To! Ne, moramo da timujemo. Nisam dao sebi shield, sve je scary bez shieldova. Kako ne umiram? Okej. Čekaj, pa moraš da ih ubiješ, zašto bi dao sebi još više? Zašto? Sad sam ja server ovdje, šta ćeš sad, a? Da li ću da te ubijem sa 2,5 srca? Ne, ali bit će me creeper. Biti Enderman u boatu. Enderman in the boat, so what will he do? Umreće. Pošto ga mrzim, umri, tako. Dobrodošao u mansion, morat ćeš da ga raiduješ, samo da ti nađem da je ulaz. Nisam ti rekao da pođeš. Evo ti water bucket. Ima smisla. Morat ćeš sve to da uradiš, ali sa... neko me DM-uje, čekaj, možda to luka. Slowness! Koliko si brz, čekaj. Ja sam brzina. To je Luka. Ovako sam brž. Ej, hello! Omog uše. Radimo escape room. Izgubit ćeš tih 99999 USA dollars. I bit će moji, ma ne. Luka, malo grešiš zato što... Ne razumem. Ne znam,